E pa, pošto smo u selu Kumrevo sreli gospodina Jovana Stojanovića, svratili smo i do njegovog doma da malo porazgovaramo i o njegovom poslu, s obzirom da je on zadovoljen životom ovde u selu, i da popričamo o tome šta im sa druge strane i pored toga što je zadovoljan nedostaje i kakva je situacija ovde, od čega se živi, slobodno možeš da kreneš sa mnom, od čega se živi i kako je inače ovde. Vidimo da u porodičnom domu da se svi lepo druže, sada trenutno nisu tu, ali generalno da su porodice na okupu i da je atmosfera super. Gospodine Jovane, evo nas ovde. Hoće samo i kamera da sedne tu do nas. Evo, mi smo svratili sad do vašeg porodičnog doma, pošto smo se malo presreli. Hajde, za početak jedno opšte pitanje. Kako se živi kod vas u selu? Vaš utisak, pa ćemo malo detaljnije. Moj utisak, živi se normalno. Šta znači normalno? Pa, ljudi su dobri, prijatni, naročito u naše selo Kumarevo. Bez svađe, bez, svi se slažemo. A u zadnje vreme primećujem da je veći natalitet, da ima više deca na igralište. Samo nam treba malo, malo više da se poradi za decu, da ima ljuljaške, da se naprave, te spravice, da se deca mobilijari. Mobilijari. A mada ima nešto, ali još fali. Uveče, da dođete uveče. Pa ja nisam ranije vidjao toliko decu po sad. Sad smo oko stadiona ogradili smo. Nova ograda je stavljena, mesna zajednica stavljena novu ogradu. Pesec smo stavili, okusili travu. E sad je pitanje mobilijara. Da se ogradi, treba neke dozvole, nešto. Ne znam šta, nisam... Dobro, na teritoriji grada Leskovca je trenutno, to jest ne trenutno, nego u poslednje vreme je postavljeno dosta mobilijara. Ako ste možda ispratili, možda ste zainteresovani da, možda biste želeli zapravo da i tako nešto dobijete ovde. Tu su neki tobogani, neke klackalice, ljuljaške. No, što ne bi, mi smo to sami skoro pravili, tu ima nešto smo napravili. Finansirali ideš... sami? Pa ne, selo malo, mi izađemo... pomažemo je tu i dajemo hranu, neko radi majstor, kad dođe neko da odradi mi. Svi smo fizičkih poslova? Pa da, fizički, traktore, kamion, izađe neki, imamo bagetu, izađe, pomogne. Ali niko neće da kupi taj komplet što treba za decu. To je skupo za svi. Recimo, ja bi neki dinar dao, ti bi dao ili bilo ko, ali neće svi. Dobro, želeli biste možda da grad u tom smislu pomogne? Da, voleo bi da pomogne grad. Ja mislim da grad i pomaže. Pomaže prilično, ali ne znam da li je to dovoljno. To ne znam, to ima ovi momci mladi što su u mesnom zajednicu, to bolje znaju. Ja znam samo da radim poljoprivredu i kad izađem u selo, sviđa mi se, kažem, sviđa mi se. A šta vam se sviđa konkretno? Šta volite ovde kod vas u selu? Selo kod selo, ja... Više obožavam nego grad. Koliko godina ste ovde? Ja sam 61. godine. Od rođenja sam tu. I ne bih hteo da odem nigde. A sin moj, ne znam da će da ode ili neće. On je doktor. Ne znam, ali mislim da neće, da će i on ostane ovde. Što se tiče poljoprivrede, ja radim poljoprivredu. On mi pripomaže kad ima slobodno vreme. Ali kad nema, Boga mi, mora se. A pored tog mobilijara, odnosno igrališta, tog sadržaja za decu, što ste pomenuli, jel postoji još nešto što biste možda želeli da imate ovde u selu? Mislim, evo, generalno malo razgovarali smo i sa ljudima, pričaju o kanalizaciji. Kakve situacije sa tim? Dobro ste me podsjetili. Iz nekih prijateljskih izvora tamo saznao sam da samo mi nismo ušli u projekat kanalizacije. Samo Kumarevo. Sva sela od Ozgo, Krajnce, Čudovo, Nomanica, Brtmilovce, Bobište, Mrštane, sva sela su ušli. Samo mi nismo. Samo mi nismo ušli u to. Koliko vam to što nemate kanalizaciju pravi problem? Pa kako nam ne pravi problem? Jel može septička ima? Vodu smo dobili. Imamo vodu, ali je recimo za neke građane skupo to da... uvedu vodu. Da, i to su nam rekli. A rekli su, kako u drugim zemljama, pa dajte kredit, dajte nešto, pomognite na rate na 3-4-5 godine,
Zar nije? Zar se ne isplati vodovodu da da vodu i da naplaćuje malo više i da isplati to što ugradi ljudima? Pa u Komarevo nemaju možda 20 kuće vodu imaju sad. Koliko ima domaćinstava? Oko 200 domaćinstava. Šta misliš kad bi svi imali vodu? I svi malo veći računi da plaćaju? Pa mi bi to isplatili svi za nekoliko godina. Kažete 20 kuća ima ili nema? Kako ste 20 kuća samo ima vodu, 30. Nema više. Znači, svi ostali su preko, kao što su nam rekli, malo preko hidropora. Nema ljudi, trenutno da 40-50 hiljade nema. Ima neko bez primanja, ovdje, neko nigde ne radi. U firmu što radi neko, koliko je plata u firmu? Taman da pokrije svoje prohteve za decu, za ono. Neki može, neki ne može, ali ja mislim da bi to trebao grada se potrudi malo, da dovede vodu, kredit i polako kroz račune da naplati. Ja bi tako uradio. Jer ti vidiš, ja sam poljoprivrednik. Ja sve što sam stekao od poljoprivrede, sam stekao. Sigurno ne razmišljam. A što se tiče puteva? Pa putevi su... Glavna ulica ima asfalt. Glavna ulica ima asfalt. Vidimo da ima i zbog kanalizacije. Sporedni putevi nisu loši. Neki imaju asfalt. Možda bi ima još neki koji se bune, nemaju asfalt. Što bilo bi dobro kad bi mogli. I te nekoliko ulica. Ali 90% su nam putevi dobri. Što ne, mi se potrudimo, malo popravimo. Recimo, ja finansiram moj put, recimo imam tamo, to je gradski put. Grad ga nikad nije napunio. Ja finansiram, pre dve godine sam finansirao sam, dao sam 1000 evra da se popuni put do te moje prstenike tamo. Sad sam pitao mesnu zajednicu, dajte jednom napuni taj put, iskopa se, radi se normalno. Šta kaže oni na to? Vidit će. Pa dobro, ako ga napuno, ako ne, ponovo ću ja. Na 2-3 godine moram. Morate zbog vaše plastenike? Pa imam plastenike, prihod. Dobro, a kako žive ljudi ovde? Sad pričali smo sa njima o prevozu, imate samo 4 linije u toku dana. Pa mahom, 90% imaju automobile. Imaju ljudi automobile, imaju bicikle, imaju ove motoriće. Znači, ne možda se žalimo, stigne nekog usputa, 99% su, svi se snalaze za prevoz. A za svako da, vreme? Bolje bi bilo da ima autobus non stop, ali ne znam. A za svakodnevne potrebe, ali imate sve što vam je neophodno ovde, od prodavnica, od marketa, od drugih stvari, ili morate do okolnih sela ili do grada? Prehrambene stvari ili potrepštine što treba jednom domaćinstvu. Ima, ali recimo za poljoprivrednike koji trebaju, ne recimo treba đubre, nemamo poljoprivrednu apoteku, ali nije nam ni teško da odemo do grada, evo grade. A to je, možemo i bez toga, razumeš, ali bez neke puteve treba da se uradu, ne možemo i recimo bez taj mobilijar za decu, jer ima deca u selu, primetno ima. Znači vidimo uveče, izađem kad imam vreme, ja retko imam vreme, ustajem u 4, možda u 11, 12 legnem da spavam. Ali kad izađem uveče, tako pauzu napravim neku, znači puno mi je srce, dece ima, nije bilo ranije, sad ima dece mnogo. A kakva situacija što se tiče škola ovde? Koliko ima odeljenja, koliko ljudi, koliko dece? Udalio sam se od toga, ima dece. Preko puta ste pa neki utisak? Pa da, ima dece. Pa ne znam, nekih šalju da idu u Bartmilovce, nekih sad vode u grad, što ja ne vidim nikakvu razliku. Dete gde se rodilo, tu bi trebalo školu da završava. Što se tiče moje dece, snajke i sina, čuo sam da naša unukica će ovde da idu u školu. Do četvrtog razreda? Do četvrtog razreda, da. Što bi na drugom mestu još? Kakva je škola, što je bolja škola u grad nego u selu? Nakon toga Bratmilovce, pa onda srednje obrazovanje. Ne, posle idu ili u grad, ili u grad, neka bira srednju školu, neka bira gde će da ode posle. Ali osnovna škola, 40, sasvim su solidne i učiteljice, dobra deca izlaze odavde, moj sin odavde izašao. On je najbolji gimnazijalac bio. I sad je doktor. Gde je završio? Koja fakultet? U Nišu. Da, ali je odavde izašao. Odavde, našoj selu. Možda ima 20 doktora. Malo se ono. Najviše ima. Ima sudije, advokati. Znači,
selo je i mi dobri poljoprivrednici, a ima i mnogo pametnih dečaka i devojčica. Selo, znaš šta, trebalo bi da se uloži da bi nešto bilo od sela. Vidim da ljudi vole da rade poljoprivredu, ali nemaju uslove. Znači, ono što oni proizvedu, upravo kad bude cena ono što treba da bude cena, realna, oni uvezu robu, ljudi propadaju. Znači, ovde je pola sela, više od pola sela je bilo, radili su i u firmu i na poljoprivredu, ali nemaju uslovi za poljoprivredu. Znači, nikakvo. Ja sam radio na poljoprivredu, 20 godine sam radio. Po pijaci sam bio. Ništa. Nula. Znači, tad kad sam radio na poljoprivredu, dok se isplatilo, dok nisu izbeglice došle tamo po pijaci gde smo išli u Beogradu, na Kvantaž, gde smo išli, gde smo radili, na Tezge, idemo. Ali mogo si da prodaš sve živo. Znači, sve se prodalo. Sad dođemo... Ja ne mogu da prodam. A na koje uslove mislite tačno? Pa ne... Mislim na... Za poljoprivrednike pitaš. Za šta? Da. Znači, poljoprivrednici su ugroženi. Ovde skroz. Znači, skroz. Znači, mislite zbog otkupne cene ili... Otkupne cene, upravo to. Ja ako nemam od čega da živim, neću ni da ga proizvodim. Ljudi izbegavaju što smo mi ovde na... Najzastupniji i ja mislim da smo... Elita, ovde, Leskovac, elita. Šta se proizvodi ovde u Revu? Sve, sve se proizvodi, brate, sve što može, sve se može proizvoditi. I imamo najbolju robu. Dobro, što se tiče drugih stvari osim poljoprivrede, kako je ovako selo, kako je život u selu? Koliko mislite da je grad, da grad ulaže u Kumarevo? Šta je fali? Mislim da ne ulaže ništa. Mislim da ulaže samo u velike poljoprivrednike koji su... koji imaju uslovi da rade, koji imaju dobre radnike, koji mogu da plate radnika, ti rade. Ovde imaš 3-4 kuće koje mogu da rade. A infrastruktura, ulice, kanalizacija, voda? Kanalizacija nemamo. Ulice vidiš i sam, neću da ti pričam, ne moram da ti pričam, sve vidiš, sve ti je jasno. Ali mi smo... ugroženi. Znači, više bi se ljudi opredelili na poljoprivredu kad bi bilo uslovi za to. Kad bi se pripomogli ti što su mali proizvodjači koji mogu da proizvede kvalitetnu robu. Ja se tražila neke subvencije od grada? Ja ne mogu da tražim, ja sam u radni odnos. Ja imam 60 i nešto godine. Dok sam radio na poljoprivredu, radio sam kvalitetnu robu. I nikad nisam ostao da je ne prodam. Je li porodični posao poljoprivrede ili? Pa porodični. Vi smatrate da bi ovo selo moglo da zaživi kada bi ulagali ljudi u poljoprivredu? Ja kad sam, kad pođem, sad hoću da ti kažem, pođem odavde stratu. Ja se ne mogu izjavljati na ljudi koji rade na poljoprivredu. Ne mogu da im se izjavim. Sad sam prošao, brate, gde su revi ljudi, šta je ovo, nema ih nigde. Znači... A kako je to ranije bilo? Upravo to ću da ti kažem. Znači, to je ranije bilo... Ja sam mogao da prođem svakome... Znači, na metar sam se javljao na ljudi. Pa kad se to menja? Pa to se ne može promeniti, ja ne verujem da to... A kad se desila ta promena? Kad se desila ta promena da... O, brate, ima 10-15 godina sigurno. Kad dolaze sada pred izbore, tako da vam obećavaju. Pa znaš šta, pred izbore ti obećavaju ovo će da naprave, ono će da naprave, i da ga naprave, ili ga naprave, samo popune rupice te što treba, i čao i ništa. Znači, teško je da se preživi u svojom. Teško, mnogo teško. Pa znaš šta, ranije mnogo bilo bolje. Ja sam imao drugarek s koji sam, znači, mi nedelju dana ne možda se ne vidimo. Otidnemo na sto, na papriku, na jaja, kuvana, na sir, na bilo šta. Sad se ne poznajemo. Znači, ne živimo nikako. Znači, nikako nemamo. A što mislite da je to tako sada? Pa znaš zašto mislim? Zato što je nametnut ovaj tempo života. Ovaj tempo života nije ispravo. Naravno, za selo to nije. Za selo. Da.
Mi smo bre mogli da izađemo pred prodavnicu, mogli smo da jedemo. Soji pa pripusti da maska, mi se družimo. Sad smo svi zavidljivi, niko nikog ne podnosi. Familija između nas ne podnosi. A kamo li da kažem za nekog prijatelja s kog sam živeo, mada ću bolje da živim sa tim prijateljima s kojim nisam živeo, nego sa familijom. Mislite da svako gleda sada sebe? Svako. Upravo to.